Jutros ja stanujem u Panteleju i baš je se osjećalo smrad i ne znam, u vazduhu nema ništa, ali baš smrdi. A u ostalim delovima grada ste čuli? E pa čula sam na televiziji, a inače gore u Panteleju je bilo. Ima i u stanove, ne samo od napolje vazduha, ne znam od čega je to. U kom ste delu grada vi? Ovde smo u centru, gde je bila Šivara nekad. Vardarska. Jutros bilo jače? Jeste, jutros je bilo baš jače. I u kupatilu i u spavaću sobu svuda se osjeća. A ne znam kakav je to miris. Kao na aceton, kao nešto, ne znam ni ja. Kao neka, nešto hemijski, ne znam. Osjećam nešto, ali ne znam da li je neprijatno, nešto kao neka kiselina, nešto. U kom delu grada ste vi pa? Baš sad sam, ja sam na bubnju. Gore nisam osjetila ništa. Ali u centru? Ovde se, baš kad se pitila i baš sam skrenula iz bašnju i osetila se neka kiselina. Čitavo vreme smrdi vazduh. Šta mislite da je to? Pa vidiš da nabacaju bre svašta, visoka kiša bila blatnjava. Ovo sad kad je bilo kiša, neverovatna prljava kiša.